Kako bi unapredili informacije u vezi sa mentalnim zdravljem mladih, održano je interaktivno predavanje na kojem su svoje ideje i predloge podelili psihijatri, psiholozi i volonteri Centra Srce i Fondacije Trag. Projekat Snažnije zajedno podržala je Britanska ambasada u Beogradu, koja je takođe istakla značaj mentalnog zdravlja. Volonteri Centra Srce predstavili su i rezultate istraživanja na kom su učestvovali mladi od 15 do 30 godina. Rezultati istraživanja govore da mladi žele da potraže pomoć, da žele da razgovaraju, ali da često ne znaju sa kim, ne znaju koga da kontaktiraju ili ako kontaktiraju, često to traje mnogo duže nego što su oni planirali. Takođe da se često suočavaju sa diskriminacijom i da misle da mentalno zdravlje mora biti značajnije kada je u pitanju obrazovanje, da mora biti integrisan deo obrazovanja. Mladi su često skloni da dijagnoze uspostavljaju na osnovu interneta, pa iz Instituta za javno zdravlje naglašavaju da je od velikog značaja da informacije na internetu budu relevantne. Zato na njihovom sajtu možemo pronaći korisne brošure uz pomoć kojih dobijamo odgovore na brojna pitanja. Govorimo o tome koji su bolesti zavisnosti, koji su to štetni obrasci ponašanja, koji su u ranom razvoju mogu sprečiti, koje su to prakse koje roditelji sa decom mogu da primenjuju, kako bi se ove prakse sprečili. To se sve pozitivno odražava kako na opšte, tako i na mentalno zdravlje. I ono što je uvek sa mladima, tako da kažem, izazov je onaj deo gde oni reaguju na okolinu intuitivno. Znači oni nekada, odnosno ne nekada, nego ajde da kažem možda i češće, osjećaju šta se dešava u njihovom okruženju nego što razumeju. I to je onda i vezano za ono prvo pitanje, poruka koju nekako pokušamo da kažemo i roditeljima kada ovaj nekako želimo da ih uključimo. Znači, nije uvek pitanje šta će njima biti rečeno, šta će njima biti objašnjeno, nego šta će oni osetiti iz te poruke koju dobijaju. Psiholozi i psihijatri koji su učestvovali u panel diskusiji istakli su značaj uključivanja porodice, ali ona ne bi trebalo da utiče na slobodu odlučivanja kod mladih osoba. Takođe, mladi su danas mnogo smeliji da iznesu svoje probleme. Potrebno je pronaći pravi pristup i što više ih uključiti u razgovore o mentalnom zdravlju i obrazovanju. Učestvovanje u ovakvim projektima doprinosi dodatnom edukovanju stručnih lica, te uz iskustva pojedinaca je potrebno pronaći pravi način kako bi zajedno uticali na mentalno zdravlje mladih osoba.